Dobar dan, dobrodošli i bolje vas našli u Novom Sadu. Dobrodošli na drugu epizodu serijala M-Lab. M-Lab je serijal koji obuhvata masterclass ili ti javni čas i koncert u studiju M. Prošli put smo bili sa David Binijem ovde u istoj ovoj sali. David Binije je saksofonist iz Amerike, iz Njujorka, koga smo mi, Vasil Hadžimanov band, pozvali da sa nama snimi album, pa smo onda iskoristili to i da ovde održimo taj masterclass David Bini i Vasil Hadžimanov band i koncert uveče. Ovo je druga epizoda u serijalu koji bi trebao da ima 7 epizoda ove godine. Ja kao neki moderator, host, domaćin, kako god hoćete nazovite, sam rešio da pozovem upravo gospodina koji sedi preko puta mene. Mislim da je svima jasno zašto. Neću mnogo da pričam o tome ko je on, šta je on. Ono što sledi je javni čast koji drži Dušan Kojić. Koja? Jedan aplauz za Koju, molim vas. Ko je pročito, ko nije, evo da mu objasnimo, mi ćemo se danas baviti temom Kojinog odlaska u London i njegove karijere u Londonu, što kao freelancer, kako bi se reklo, i što sa grupom Disciplina Kičme, ili ti frakcijom grupe Disciplina Kičme iz Londona, i bavit ćemo se malo muzičkim biznisom u Britaniji i jednostavno čućemo njegovo mišljenje, njegove utiske i njegovu priču kako je to sve tamo izgledalo i mislim da je to posebno korisno za neke mlade ljude koji, kako znamo, imaju ambicija da napuste ovu zemlju i svi negde vide neku lepšu budućnost tamo napolju, pa evo da vidimo kako je to bilo kad je Koja bio tamo. No, pre nego što se dotaknemo te teme, ja bih samo zamolio Koju da nam ispriča nešto o svojim početcima. Mene, barem lično, jako interesuje kako je to sve počelo, kad si ti krenuo da sviraš instrument, koji je bio prvi instrument koji si svirao i tako dalje. Sad ćemo da vidimo koliko će ovo da bude delotvorno sve. Dakle, prvi instrument je naravno akustična gitara. Aha. Da. A pošto su obično na akustičnoj gitari na početku pucaju žice, tako da uvek ostane po, uvek bude neko kratak za tih šest žica, ne bude šest žica, bude četiri, možda neki pa bude tri. Tako da se ta ideja o tim bas žicama koje uvek ostanu, to jest one tanje puknu, lagano dođeš na to da možda treba da sviraš bas. Ne, šalim se, to je jedna verzija. A druga verzija je da u stvari ja i nisam toliko basista koliko sam ja bas gitarista, ali tako? Tako da sve je okej, okay, sve je dozvoljeno i to ćemo vidjeti večeras da se tu stvari svira i gitara, tako da nije toliko to bitno da li je to taj instrument ili ovaj, bitno je da se instrumentu dobro priđe. Dakle, onda sam imao neke pokušaje, nešto, neka muzička škola, neko je, to je bila ideja da se ide u školu. Mislim da muzička škola nije najbolje rešenje za nekog ko se bavi rock'n'rollom. To onako mogu da kažem. Zašto? A zato što mislim da su ljudi posle toga, posle tog sveg znanja koje su savladali, malo opterećeni i razmišljaju stalno u tim nekim okvirima koje su naučili, znači ono što znaju kao. Ja imam dosta primjera slučajeva da ljudi kažu ne, ovo mi je falš, ovo mi nije u redu, razumiješ? A mislim, to uopšte nije bitno da je falš ili naravno da jeste, ali po neki put je to dozvoljeno, apsolutno, u muzici, jel tako? Borili smo se za to. Da. To je onda, znači ta muzička škola je bila neki pokušaj sviranja kontrabasa kod jako dobrog, pomenut ćemo čoveka Vojina Draškocija, jako dobrog muzičara i vrhunskog kontrabasiste. Ali meni kontrabas u stolici nije dopadao previše. Nisam mogao ovako da ga stavim, tako da, znaš, eto. To je otprilike u vezi početaka.
A čekaj, kako si otkrio rock and roll, koje su ti prve ploče koje si čuo? Sad to je već. Pa mislim to je sve pošto ja sam 61. godište, to je za mnoge ljude dosta staro godište, međutim nije bilo. Pošto tada je već to bilo 70-ti kad znači kad ja imam 10 godina, 12 godina, to je bio glam rock koji ćemo večeras svirati neke stvari, ali ja sam ubrzano slušao sve što se dešavalo unazad da bih shvatio da je u stvari naravno Jimi Hendrix to što me najviše zanima, naravno Rolling Stones i sve ovo ostalo. Imam ja omiljene grupe kao što su Gong, tako neki bendovi koji su to je Gong je na primjer baš pre pojave punka i New Wave-a je bio nešto najprogresivnije što se desilo i ostalo je na kraju, to je space rock band koji je mešao sve, i jazz, i psihodeliju, i rock najobičniji, uz neke dosta zanimljive tekstove koje mogu bi se reći da su i preteče novog talasa, na neki način, novi New Wave-a. Tako da je široka lepeza uticaja i onoga što sam ja slušao, ali najviše je to... Dakle, nema veze s Beatlesima, ima veze sa Stonesima, eto tako da skratimo. Okej. Ajde samo još jedno pitanje pre nego što krenemo u London. Interesuje me kako si na bas gitari koja tada znamo kako je zvučala, da. Kako si došao uopšte do tog zvuka sa svim pedalama, sa efektima, sa tretiranjem tog instrumenta na koji ga ti, način na koji ga ti tretiraš? Da. Pa to ne znam ni sam pravo ti kažem, pravi, ali znam šta, dakle kažem šta sam slušao. Također kad se pojavio New Wave, onda su tu bili, u stvari New Wave je pravac koji se, u muzici koji se pojavio, koji je dosta podstakao tu bas gitaru da izađe malo iz onog zadnjeg plana u prvi plan. Ima dosta grupa u kojima je bas gitara bila dosta bitna. To je jedna od osnovnih stvari koje su se desile u New Wave-u i koje su mi se zaista dopale. Naprimjer, mogu da navedem primjer Stranglers, da je bas jako izražen. Također Magazine, isto tako ti bendovi, oni to je, tu je bas gitara, boga mi, nije više bila nego malo oštrije zvuke. Tako. Naravno, bilo je primjera i ranije, ali izolovanih, a ovdje ovako baš se desilo onako kao pokret neki deset, kao bas gitara počinje da bude dosta bitna u grupi. Inače, mogu da se pohvalim da sam išao na Stranglers 78. kad su svirali u Zagrebu. Tako da tu počinju svi ti uticaji, a sad, naravno, to nema veze previše sa tim sviranjem. Tu se opet umuvao Hendrix, pedale, pa ne znam kako koja, sukcesivno. Provaljivo sam jednu po jednu pedalu, tako da, eto, na kraju se desilo to što se desilo. Da. Zadnja pedala koju sam ubacio u svoj repertoar, ali to nema večeras, pošto je ovo nešto drugo, je taj delay. Međutim, ono što tu najbitnije, u stvari, evo, odaću vam tajno, mada sam mislio da ne odam, ali evo, sad ću da vam kažem, to je desna ruka. Desna ruka je najbitnija. Ovo ovdje što se svira, ok, to je sve super, sad neko može brže, neko sporije, ali ova ruka je najbitnija. Pričaš o gruvu, o osjećaju, o ritmu, svemu, jel? To je ono što možda da to je ono što izdvaja ako čovjek ima tu desnu ruku razvijenu i zna šta u stvari hoće s time da dobije, ako ima taj drive. No, tako su nekad kod nas zvali to drive sa F. Tu se rešavaju dosta stvari i to je u stvari kao još jedna udarka. Okay. Da imamo iza? Imamo kolegu. A, kolegu? Da. Pozdrav, Miroslav. Ovo se znači odnosi na rad grupe disciplina Kičme pre tog engleskog, ako može, pitanje, znači za vreme Jugoslavije i tako dalje. Obzirom da je bend bio dosta bučan, nije bio toliko pitak za neke široke mase, znači u to vreme, verujem da je to zvučilo prilično
bučno i avangardno, alternativno. Da li ste morali da pravite neke kompromise tokom snimanja? Da li su postale neke komisije koje su to trebale da odobre u diskografskoj kući? Omotiste ste radili koliko sam znao sami. Da li neko mogu da kaže ne sviđa nam se ili prosto kako je to funkcionisalo? Naravno. Svi su rekli da im se ne sviđa. Dakle, tako da je prvi album je objavio Helidon. To je znači moja pozicija bila zanimljiva utoliko što je to bio popularan band Sherlock Robota pre toga, koji je imao te hitove kao Niko kao ja, Ona se budi, koji su bili jako prijemčivi, ali sve ostalo što smo mi svirali nije bilo tako prijemčivo, tako da smo mi u svoje vreme doživljavali razne neprijatne situacije, pošto ljudi nisu očekivali da će dobiju tako neku, znaš, takav neki udarac na koncertu. Posle do raspada je Disciplina Kičme još gora bila od Sherlock Robota, znači ona je otišla još više u taj underground i u taj, tu tamnu muziku, za nekoga, naravno. Helidon se pojavio kao, znači, čovjek iz Budužara koji je radio u Helidonu. Naravno, Budužar je jedan od mojih omiljenih bendova, ako ne i najomiljeniji jugoslovenski bend. Ali mi smo došli u neki sukob tamo vamo oko nekih gluposti, oko nekih tiraža, komada, nebitno je. Uglavnom, drugi album ja nisam mogao da objavim nigde. Dakle, pošto je bilo samo 6 diskografskih kuća po ključu, u Jugoslaviji, niko nije teo dobio, apsolutno. Pojavila se neka nezavisna kuća u Sloveniji koja je kao eto to objavila. Ja sam čak u to vreme, kad se to desilo, ja sam i bio i trgovački putnik, pa sam to nešto prodavao, te svoje ploče po podnicama, po Beogradu, mislim. Nisam išao u druge gradove, dotle nisam došao. Ali, tako da je, posle toga, a ja sam već bio, čekao sam to 3 godine, sam ja čekao taj album drugi da se objavi, to je taj meni, neki mini long play, što ja znam. Ali nismo mi tu pravili sa neke ustupke naročite. A nismo ni došli do komisije, ja vam razumeš, tako da sve je okej. Da. Ima još neko pitanje? Ajde, idemo tamo, je li? Koje pitanje vezano za film Dečko i Beća, to je moj omiljeni film. Iskustvo sa filma i jedan najbolji soundtrack koji je ikad urađen, tako da. I sad slučajno, samo još jedna nevjerojatna situacija. Poslovno sam bio u Ljubljani, bili smo smešteni u hotelu M, pored Kine Šiške, i to večer svirala Disciplina Kičme, tako da je bio super osjećaj. Kao da sam došao samo vas da gledam. Aha, nisam razumio opet tebi. U Kino Šiški, nešto si rekao, tako? Pre 4 godine. A, da. Da, Dečko je obećao. Pa dobro, to je Nebojša Pajkić, je to njegova ideja da mene pozove tu da kao glumim, da napravim muziku i sve zajedno, što je za osobu koja ima 18 godina, 19 godina, to je potpuno fenomenalno, tako da sve se desilo odmah. Ali ja to naravno nisam tako doživljavao, ja sam mislio da tako to treba, da to jednostavno nije nikakav specijalan trenutak, a jeste, u stvari, pošto mnogo ljudi tek danas sviraju do svoje 30. godine, pa im se eventualno nešto desi. Tako da smo mi ta neka srećna ekipa, ali dobro, mislim, nije da nismo imali talenta, možda se kaže, evo. Dečko koji obećava, ja sam imao posle kasnije problem s time, pošto sam ja izjavio da to nije rock'n'roll film, pa sam onda imao problema u smislu da nisam dobio neki novac koji sam trebao da dobijem kasnije. Da. Pa što oni to tako radili, imali su neku vrstu honorara na početku, a to je onako nešto bilo polu zadovoljavajuće da bi kasnije na procenat se išlo. A pošto sam ja bio tako, imajući toliko godina, bio sam dosta revoltiran tim što sam očekivao da će to bude pravi rock'n'roll film, a naravno to meni nije pravi rock'n'roll film. Nije mi ni danas, mislim, realno. I onda sam dao te neke izjave koje su bile malo oštrije i tako su me lišili tog novčanog dodatka. Ali to uopšte nije bitno. Žao mi je što ne postoji. To su te naše lokalne varijante da mi nemamo taj snimak uopšte, mislim. Ne postoji snimak da sad može. Pa gdje ste snimali to? Pa to je kod Enca snimano. Enca koji je, nažalost, pokojni. 2013. je umro, ali nije ni on imao to. On je to dao traku, ja mislim, njima. Možda postoji negdje u tim nekim Avala film
momentima, ali ja volim film sve koliko sam vidio prodaje. Sve. Tako da tu nema ništa, to je sve. Nama život određuje politika mnogo. E, tako da možemo se vežemo na London. Da, nastavim dalje. Vidiš. Da u tom trenutku kad je Disciplina Kičme imala dva hrvatska i dva srpska muzičara u postavi, izbio je rat u našoj zemlji, na našoj bivšoj domovini. Mi smo naravno bili, pokušavali smo da funkcionišemo koliko god može, ali to nije bilo moguće, tako da kad su ljudi počeli da pucaju jedne na druge, kad više nije radio put Beograd-Zagreb, nekad nazvan Bratstvo i jedinstvo, sve se raspalo. Tako da sam ja odlučio da odem na treće mesto, da to ne bude ni Srbija, ni Hrvatska, ni Jugoslavija, nego Engleska. Sad London je bio izazov u tom smislu. Međutim, ono što je vrlo bitno je da postoji jedna zabluda, to je da ljudi u Londonu u stvari traže New York. I London naravno nije New York i onda dobije ono što ima, to je neko englesko iskustvo. A većina ljudi koje, to sam onako i proveravao, a i sam sam shvatio da, da to što smo mi tražili od Londona, ne možemo da nađemo u Londonu, nego u New Yorku. To je to kao taj urbani asfalt, rock and roll, tako prljiva stvar. London je malo pop, Engleska je malo pop orijentisana, u stvari sve vreme. Tamo su glavne stvari Kraljica, Queen, Beatles, Queen Band, Beatles. Pa je ta, u nekom momentu čak uvjeto i Sex Pistols, punk je postao opšte mesto. I to je okej, okay, ali jako su, pošto je to muzički biznis u Engleskoj izuzetno ozbiljna stvar. Znači tu nema uopšte nema skretanja na ovu stranu ili na onu. To je jednostavno se poštuje sve što se dešava tamo. Pa ako neko sad tu počne da nešto da rovari, da pokušava nešto alternativno da radi na svoj način, on neće baš mnogo biti zapažen niti neko želi da on prođe. To znači da te godine kad muzička industrija odluči da je ta vrsta imidža potrebna, moraju svi tako da izgledaju. To daću taj primjer, na primjer i svoje rama one post-punk grupe, New Wave grupe koje smo mi svi volili, Gang of Four, Public Image Limited, Killing Joke. Ako malo bolje pogledate slike njihove sada iz ovog trenutka, vi ćete shvatiti da oni izgledaju prilično kao novoromantičari, što je on bio tada jako modern. I mislim da je to u stvari talas koji je u stvari definitivno unazadio celu muziku u tom momentu. New Romantics, oni svi tako izgledaju, imaju te neke lokne, imaju te neke lepe košuljice i šta ja znam, bele sa onim lepim kragnama, karnerima. Hoću da kažem da muzička industrija ima veliki utjecaj na najalternativnije ljude, mislim, i poštuje se to. Indie scena, independent labels, znači ove kao sad nezavisne diskografske kuće, u stvari sve žele da imaju ugovor sa nekom većom diskografskom kućom, pošto one imaju limit, zato su nezavisne. Zato one imaju limit, male su, imaju otprilike tu do nekle, distribucija im je mala i svi žele da imaju deal sa velikom diskografskom kućom koja će naravno da napravi dobru distribuciju svugde. Englezi imaju, također engleska muzika ima kao tržište celu planetu, mislim to ljudi zaboravljaju. A najviše se prodaje, mislim, imaju te licencne dilove, što važi i za Ameriku. Tako da, početi rvanje sa muzičkom industrijom u Engleskoj je dosta težak posao. Pogotovo ako nešto imaš... Koje godine je tačno kad si ti otišao odavde tamo? 92. Početkom 92. A bend je, mislim, Disciplina Kičme je krenulo da radi 94. Tako da ući u te varijante je dosta ozbiljna stvar. A ti si, kad si otišao tamo, nisi odmah formio bend kao što si sad upravo rekao. Tako je. A šta si radio u stvari kad si došao, šta je bila prva? Što kažem, ona je prava tanjire. Da. A onda ja kažem da, ali leteće tanjire, da.
Pa ima, svirao sam, dosta sam svirao, dakle, gitaru koju ću večeras svirati za vas. Znači, neki ritem i blues duo, najviše sa Dadom Džihanom, koji je klavijaturista Zabranjenog pušenja, koji je također bio u Londonu tada, koji je jedan apsolutno vesel čovjek i odličan, odličan instrumentalista. Tako da smo imali neku postavu kao duo, neki koji svirali smo po pubovima engleskim dosta dugo, mislim godinu, dve, i živeći samo od toga. Što je također veliko iskustvo, meni je jako drago što sam to doživio u životu. Ali to je onaj, što se kaže, zadnji nivo, ili eventualno prvi. To nije ta pub scena, kao što je Dr. Feelgood bio, ili tako nešto, to su već malo veći pubovi i to već malo... To je ova jedna uobičajena mala scenica tu, gde su bine obično pored WC-a, gde ljudi kad izlaze iz WC-a, doterujući se, pošto su izašli iz WC-a, kaže, o, što dobro svirate, odlično. Znaš, tako da to nema veze u stvari, ali to je jako dobro. To su setovi, jedan set 45 minuta, pa pauza, pa onda drugi set, pa eventualno treći set. 45 minuta? Ne, 45 minuta. Školski čas. Da, klasika. Da, i onda neki put, evo što se desilo neki put, na primjer, je u tom pubu da smo mi svirali jednom od pubova. U jednom trenutku smo doživjeli da sviramo u nedelju dana, 7 dana. Svako večer smo svirali u različitim pubovima. To je, mislim, meni je to fantastično iskustvo, ja stvarno to malte ne i sad želim da doživim. To mi je potpuno, ono, kao sad, oprema se nosi, da li će se stići, stižemo, ne, ovo, ono, sviramo to. Pardon, Freddie Kinga, Albert Kinga, instrumentale smo svirali, to je instrumentalni ritem i blues duo bio, pošto niko od nas nije osjećao kadrim i sposobnim da peva na engleskom ubedljivo. Sred Londona. Da, u sred Londona. Mislim, to je malo bilo. Tako da, ali bilo je, da kažemo, po znacima navoda, posla i za takvu postavu. To je zanimljivo, pošto to može da se desi. Znači, najprostije ode se do puba, koji je u stvari kafana. Ode se i pita se gazda. Tada je bila kaseta, a vidim da je ponovo kaseta u modi. Znači, kaseta, čujete malo ovo, ono, može, u redu je, koliko para, toliko. I to je u redu. To je nivo pare, 60 funti, na primjer. Je to neka standardna gaža bila, klubska? Pa da. Pa nije to klub, to je pub, to je onaj... Pub, da. Paš onaj... Da, to je još. A što kažu, bread and butter. Dakle, desila se situacija da je posle, mi smo, na primjer, 6 imali, a ovaj ima dva akta, dva benda ima to veče. Gazda, to je gazdarica. I ovaj sad čovek je došao i kaže, nije mi došao kao orguljaš, kao pevač je došao i kaže, hoćete vi možda da svirate? Duplo? Da. Mi kažemo, hoćemo. On kaže, daću vam po 10 funti. A mi znamo da taj od 9 uveče dobija 100 funti. Aha. Ja mu kažem, nema šanse, ne možda nam daš po 33 funti svakom. On kaže, ma nema šanse. I ode. Kako se vreme približava da dođe nema ovoga, nema. I kaže, daću vam 15 funte. Kažem, ma nema bre šanse, može 33 funte da nam daš. 33,33. Ma kao me dolazi u obzir. I ode tamo, aj na kraju dođe na 5 minuta i kaže, ajde, u redu je. I mi sad to sviramo. On čovjek nije imao ni mikrofon, pošto mu taj čovjek donosi to razglas. Na kraju je promukao posle druge pesme. To je totalni haos bio u pubu. Znači, ima raznih doživlje, može da se doživi. Ja ih jako cenim, sve te doživlje. To mi je, mislim, iskustvo... To je škola nekako. To je fantastična škola. To je ono, direktno si tu, sa ulici ulaziš u pub. Dakle, šta se dešava, sviraš ako ima, ako nema. Posle toga sam svirao isto tu šemu sa raznim drugim ljudima. Duo, dve gitare, onda harmonikaš, bubnjar, basista, jel? Usna harmonika. Da, to je, na primjer, onda ja sam... Usna harmonika, da, on je... Usnu harmoniku je svirao čovek i onda smo se mi dogovorili kao on je svirao negde u metrovu. Onda smo mi se dogovorili kao, kao hoćemo nešto, treba da se svira. Može, sve u redu, može šta god hoćeš. Naravno, bluz je repertoar. A onda sam ja naivno pitao, dobro, kad se nalazimo da probamo? Kaže, ko je proba? Kao, ja kažem, pa ne, proba, mislim što smo probamo. Kaže, ma jok bre, to kad je svirka, tad i tad. Vidimo se pola sata pre. Važi. Dakle, ne zna se šta će se svirati. To je super.
Meni se to jako dopada. To je taj period. Posle toga, dakle, paralelno sve vreme svirajući u tim varijantama, ja sam tražio i lagano se osvešćivao slušajući taj modern zvuk koji se dešavao, džungle, tehno, što nekim ljudima ne mogu, oni to da povežu bluz i tehno i džungle, ali naravno neki ljudi mogu to da povežu. Slušajući sve to, shvatio sam da ću to da sviram i onda sam tražio ljude koji mogu to da sviraju. Imao sam razne ljude, za disciplinu kičmu pričam, znači imao sam razne ljude u šemi, pevačicu sam tražio iz prostog razloga što ja nisam mogao da pevam na engleskom, to mi je bilo potpuno, mislim, sam sebi bi izgledao vrlo neubedljivo tada. Sad mogu to da izvedem, ali tada mi to nikako nije bilo na pameti. Tražio sam, i onda sam tražio, nisam htio da imam pevača sad, neki muški glas da zvuči, nego sam htio da napravim baš zaista nešto novo i sebi, da meni bude zanimljivo, to je najbitnije. Nemojte da kašljate dok pričam, ne vredu. Znači, uvek mora nešto novo da se desi. Ti dečko isto. Uvek nešto mora novo da se desi, tako da je zato je ženski vokal uletao u disciplinu kičme. I naravno, uvek sam želeo da to bude neki, da kažemo, crni vokal, jel? Imao sam i druge varijante, imao sam neke pevačice, bele, jel? Koje, mislim, okej, tu su razne situacije bile. Bila je jedna pevačica koja je bila mesec dana u bendu i onda posle se nismo čuli neko vreme, ja vidim, ne javlja se, i onda sam saznao da je ono, sad sam da je u zatvoru. Tako da, to su situacije koje ima toga, to može podrobnije da se priča kasnije, ali nije sad trenutak, mislim. Svačega ima. Napravite odvojeni masterclass samo za te. Da. Jesi u tim pubovima u stvari došao do muzičara koji si na kraju angažao za... Bio je oglas u Melody Makeru, Melody Maker, novina koja više, nažalost, ne postoji. To je također zanimljiv podatak. Ona je ukinuta negde krajem 90-ih. To je novina koja je imala 75 godina je trebala. Znači, Melody Maker, svi znamo za Melody Maker i NME. Ostao je samo NME. Što znači da je kontrola veća. Znači, da nema sad mnogo više tu. Mada, Melody Maker i NME su bili u istoj zgradi na 25. i 26. spratu. Tako da, mi ćemo Motorhead na naslovnu stranu i stavite, mislim, Tears for Fears ili tako već šta ima. Ali opet je bilo šanse da se tu nešto desi. Naprimjer, evo, konkretno taj, imali su tu rubriku oglasa. I došao je oglas da neki pub pravi jam session na Shepherd's Bushu, to je jedan kraj tamo u Londonu, da ima dosta Srba, ali to nema veze nikakve. Ali kao to je porovaljeno tamo. I ja sam otišao tom tražeći ljude za band. I na tom sessionu smo se upoznali ova trojka, što je posle svirala kao, znači, Pete Warren, koji je svirao bubnjeve, i Goffe koja je pevala. Ona je iz tog kraja, to je lokalni pub, ona je tu svratila, ona nikad nije pre toga pevala. I onda smo mi tamo nešto svirali, ja sam pao na gitaru, mi svirali Mustang Sally, tako te stvari. Nikad nije pevala pre toga? Nije. Pa kako si uopšte shvatio da je to? A ne, ona je pevala na tom sessionu. A nije pevala javno, u bendu nije bila. Znači, ovo je sve dosta bitno. Prvo moraš da nađeš bend, pa onda da kreneš uopšte da se baviš, da kažemo, sad ćemo da probamo neki biznis da radimo. Pošto je to biznis, nažalost. Nema druge. Na kraju kraja mi ne bi znali za sve ove bendove da to nije bio biznis, jel? Kako bi sad došlo do Jugoslavije neki uopšte podatak. Tako, upoznali smo se na jam sessionu, onda sam ja njima rekao, ja sam, kažem, svirali smo taj repertoar, to Mustang Sally i tako te stvari što se inače sviraju. Ali njima se to dopalo kao kako se tu sad ta gitara svira, malo to ritmički drugačije, ovo ono. I meni se dopao ovaj bubnjar odmah, odmah sam vidio da je to nešto dešava potpuno suludo. I tražeći pevačicu sve vreme, rekao, možda ova devojka, možda može nešto da uradi. Onda smo se čuli, ja sam rekao, da li biste vi neku drugu muziku svirali? Da, evo ja ću da vam pustim šta bi to moglo da bude. Ali to sad hoćemo da inkorporiramo da nove momente u našu muziku, a to su techno i jungle. O, da, ovo, ono. I onda sam malo, u principu smo radili na tome kako to treba da se svira. A Bit je poznavao tu muziku, mislim? Pa ne, nije poznavao. Bit je bubnjar, ako neko ne. Da.
On nije, ali sam ga naložio sam. Svirao je kao da smo što to da. Svaki dan. Pa dobro, da, da. Bilo je to intenzivno druženje tada. On je inače došao u Englesku kao tribut to Led Zeppelinu. Ali to im nešto nije uspelo. Iz Australije. U stvari on je sa Novog Zelanda, ali ovdje žive u Australiji. Evo sveti, mislim, ne znam tačno. Pa im to nešto nije uspelo i onda je on ostao u Londonu. I onda je on to tako tumarao tamo vamo. I onda smo, tako smo se sreli na tom jam sessionu. Znači ti tribute bendovi umeju da veoma dobro rade i da putuju? Tribute bendovi pune sale. Da. To je problem veliki. Ali ja tačno znam, ja sam prisutuo rađenju tog fenomena. Ja. Znači ABBA, tribute to ABBA, lookalike, znači svi izgledaju kao ABBA i pune, mislim, dva, tri ta neka mesta od po 2000 ljudi. To je, o tome možemo podrobnije. Onda posle toga treba naći menadžera, treba naći agenta, treba naći ovog onog. Jer to je ceo tim koji treba da se nađe. Što meni već ovako po, mislim, po definiciji mi malo smeta, ali okej. Okay. Onda smo probali to da poštujemo ta pravila i imali smo taj neki imali smo menadžera koji nažalost nije bio iz Engleske, nego iz Holandije. To je već problem. Pojavlja se. Pošto on, to njemu nije rodno mesto i on tu ne može baš mnogo da, da zna te prečice. Ali opet radio je u ovome Borderlineu, što je poznato sviračko mesto, i imao je tu neke veze i konekcije. Tako da, ali to je samo prvi album koji treba da... da najavi da grupa postoji. Međutim, mi smo imali jako dobru kritiku, fantastičnu kritiku za prvi album od čoveka koji je taj Dave Sinclair u Timesu. Međutim, Times je dnevna novina, nije muzička novina, nije muzičko glasilo, mada ima tu rubriku, koju je napisao potpuno nevjerovatno. Mislim, tamo da neko dobio ošte tekst, to možda ti znaš, pošto si bio takođe, to znači da se ipak, da je ipak tog čovjeka nešto ponukalo da to uredi, naš muzika ili tako nešto. On je napisao potpuno fantastičnu recenziju u Timesu. Inače, to je čovjek koji... On je napisao recenziju za album ili da, za koncert? Da, za album. Pa ne, već sam skočio na koncert, na album, pošto vreme nam prolazi. Postojala je ta neka negativna recenzija u NMI-u za single. Ljudi misle da je album, ali nije album, nego single. Ali, kako da vam kažem, prijatelji Englezi su čuveni po tome, pogotovo NMI, da to je ono pljuvački stil koji sve vreme funkcioniše. I to mislim da je ustanovljeno od pojave panka. Znači, to je neko pljuvanje koje ima razloga, nema razloga, potpuno je sve jedno, bitno je da se dešava. Jel? I taj dečko tu njemu je napisao to da je to najgori single koji je ikad čuo u životu. Ali to je mene jako podsjetilo na ono što se dešavalo, što je pitao čovek sa disciplinom kičme na početku u Jugoslaviji. To je potpuno ista reakcija. Tu sam počeo malo da shvatam drugačije stvari. Onda sam shvatio da grupi, jako popularna grupa Pulp, da je njima trebalo, poslom prošlo, da je njima trebalo 15 godina da oni uspeju. Rekao sam onda, onda sam počeo već da brojim dane. Ima li neko pitanje vezano za ovaj deo razgovora? Tu kad pričate o uspevanju, da li ste, a čini mi se da ste poznati po tome što ne pravite neke ikakve ustupke stilske ili bilo kakve druge, pravili tada ikakve, da li ste ikako razmišljali pri aranžiranju ili komponovanju kako bi se publici nešto više dopalo ako to učinite tako? U Engleskoj? Da. U Engleskoj. Pa ne. Dakle, možda to neki put taj stav može biti i poguban po toga što ima takav stav, ali jednostavno ta stvaralačka sloboda ne treba da, ne sme da se dira. I
Pogotovo što je meni to u stvari bilo dosta, dosta mislim, neverovatno i smešno. U stvari nisam mogao da verujem da se ljudi tako ponašaju po tim šablonima. Znači oni moraju, te grupe moraju da funkcionišu tako kako im se kaže. Dajem stalno taj primjer, i sad ću da kažem, znači te godine ili sledeći taj period, 2-3 godine, svi albumi imaju isti font. Jednostavno, to je font. Drugi font ne postoji. Takođe, self-management, što je kao postoje, znači neko ko, znači članovi grupe, da sami sebi budu menadžeri, to je potpuno, mislim, postoje dva primjera u svetu. Znači to postoje jednostavno ta šema po kojoj se te stvari odvijaju, što znači da je pravi biznis u pitanju, tako, kao što sad ovi ugovaraju, moraš to kod ovako, šta, dovozi meso, mislim, ili tako nešto, razumiješ. Tako da nije bilo tih ustupaka nikako. Šta više, dakle, kasnije, kad je... Hoćeš još nešto pitaš, šta? Reci. Da. Reci. A zašto niste ni pokušali da u okviru te neke prijemčive forme napravite nešto kvalitetno, nešto ipak dobro? Zbog čega ste se toliko držali nečeg svog? Zato što je mene sve vreme terao, ja sam mislio da je to najkvalitetnije, to je najbitnije. Pošto sam ja mislio da je to nešto najkvalitetnije, to sigurno jeste bilo najkvalitetnije u tom trenutku za mene kao stvaraoca, jel? Pošto je to bilo... Dakle, živi instrumenti koji sviraju elektroniku, to nije postojalo, a boga mi ni kasnije se nije desilo. Što znači da sam ja u stvari nisam ni bio pravo tako. Nije, nego industrija ne dozvoljava, to je to, to je podeljeno. Tu je napravljena još jedna nova kategorija, dance, elektronika, dance, kako god. Po potrebi se zove, izmišljaju se novi termini. Gde se ne mešaju ti što sviraju gitare i ovi što su na samplerima i lupovima, to se jednostavno ne meša. A mi smo izgleda bili to prerano počeli da radimo. Plus što tu nema gitare uopšte, mislim, nema svega toga. Znači, tu mnogo je stvari koje zbunjuju, mislim, to su sve rebusi. To je, ja znam kada je došao čovjek iz, koja je to bilo, Telstar, neka kompanija koja u stvari već ima ugovor sa nekom većom, major label neki, da je došao i kaže, vi svirate jednu ear unfriendly music. Znači, ja kažem, dobro, znaš, rekao, a šta slušaš ti ovako, da te pitam? On kaže, pa ja slušam sve. Ja kažem, dobro, šta je to? Pa kao, Led Zeppelin, Radiohead, rekao, ok, poreduje. Pošto, mislim, možda vi volite Radiohead, ali ja, meni je Radiohead nešto što je... nešto što liči na mnogo, ima mnogo uticaja i što je onako klasična jedna engleska grupa sa tim nekim temama ugroženosti i tako, mislim što muzike ne čujem tu previše. Također, to je David Bowie veliki uticaj, ja nisam veliki ljubitelj David Bowie, itd. U redu, hvala. Da. Samo da ti, ja ću da ti odgovorim još nešto, hvala i tebi, ali... Kasnije, kad je bubnjar ovaj prvi otišao, ja sam našao drugog bubnjara i onda smo tražili... Čekaj, biti je snimio koliko albuma? Dva. Dva. Da. Pa je onda napustio bend, pošto je shvatio da, već iz svojih nekih razloga, ja i znam te razloge, ali ne moram baš da pričam. Ali jedan od razloga je kao bio da kao sad je, ipak je on star, on je star od mene par godina. Pa kao sad ovo, ono nešto, pa nije bitno. Uglavnom, nismo se tu sad nešto dogovorili. Onda sam ja tražio novog bubnjara i našao sam neko, to je isto zanimljiv oglas. Dao sam oglas u Melody Maker. Ili i još negdje par novina, gde se javio dečko, znači tražio sam bubnjara koji svira drum and bass. Što je čudno, to ne, tad je bilo to čudno, sad to više nije, posle 20 godina, jel? I javio se neki dečko iz Portsmouta i došao je, on je imao tada 19 godina, taj Will Parker, koji je steo i odmah počeo da svira to. Naravno, bez tih spektakularnih prelaza, bez tih, znaš, odavde, odavde, znaš, jednostavno je svira to što je meni treba. Ali ti je baš virtuozan, je baš... Ne, dobro, znam. Ali... Znaš, neki put tu... Ja, samo ja to znam šta je tu bilo, pošto znam koliko je editovanja bilo na tim počama. Znači, tu su bili dobro, svi all over the place, znači što je stan i ok, sve u redu. Dok je ovaj mali došao i samo je svirao to rano što je trebalo i bilo je jako zanimljivo. Onda smo mi sad tu našli neko, pošto je u međuvremenu i menadžer napustio ideju benda.
Ovaj, da, on je otišao kući, znaš. U Holandiju. Pa da. Tako da je to trebalo nastaviti. To se nastavilo u nekom ovaj, momentu i trajalo još neko vreme. E, onda je došlo bombardovanje, mislim. Tako da, ovaj, da, divno. Ne može čovjek sad, znaš, protiv, znaš, protiv tih raznih stvari koje se dešavaju. Međutim, hoću da kažem, kad je čovjek došao koga sam našao nekog kao, da kažemo, PR-a, popularno reč u našoj zemlji, koji kao, ovaj malo čoko benda, on je meni donao, kao, okej, okay, evo, ja ću da vam donesem Straight No Chaser, je bio neki magazin street kao fashion. Evo da vidite kako da se obučete i to. Mm-hmm. Što je meni odmah mi se upadala lampica, odmah. Ali to je jako bitno u Engleskoj. To je, ja mislim, ako nije, ne 50%, nego 60-70% je imidž. Znači, to je jako bitno. Tu nema... I ovo što je spontano, kao opušteno, sve je to ovaj, urađeno. A da, danas imate te alternativne grupe, što imaju te neke džemperiće lepe i tako sve. Mislim, znaš, to je sve haos, haos. Mislim, to je sve industrija. Ne znači da taj isti čovjek ne bi bio sljedećeg trenutka sa dugom kostom, sa svim ovim, znači, to je samo trenutak. Ljudi slušaju, šta im se kaže, to je činjenica, ti bendovi. A, ne možete mnogo naći grupa koje sviraju drugačije nego, nego taj, tog trenutka šta se dešava u Engleskoj. To je moje iskustvo. A dobro, to je pre 20 godina bilo, a evo sad za 20 godina vidimo rezultat u stvari takvog sistema pa, kloniranja ovaj, bendova i muzičara i sve manje i manje srećemo nešto što nas iznenadi i nešto što je stvarno tako originalno. Je. Pa dobro, to je sad već toliko godina prošlo od tog rock'n'rolla koji je, mislim, sad su to unuci. Mislim, sviraju. Onda se mi tako, sad smo mi stariji jel, ljudi, ovaj, mada se ne osjećamo tako, ali možda neki put, naša ruka, ovo, ono. Ovaj, mi se tešamo tako kao da imamo Stonce, kao što sam ja otišao, kad vidim ljude od 70 i kusur godina koji trče, kao, znaš, to onda mi je to sve okej. I mislim da i dalje to može da se dešava sve. Ali gledajući ovaj, ove nove bendove, ja i ne razaznajem uopšte, mislim, ne vidim neku posebnost. A to i jeste ideja da se jednostavno ljudi uniformišu, mislim, da budu slični, isti, da se ta neka individualnost ovaj, uguši. Dobro, tako to ja znači to nije da se ne zanosimo da je to samo kod nas, tako nego je svude tako. Da. Nažalost. A čekaj, sad smo došli već do te 99. bombardovanja, ti si dalje bio tamo. Da. Sa drugim bubnjarem i koji je to sad, koliko ste vi albuma na kraju snimili? Ne, ne, jedan samo jedan album, da. Sa ovim novim bubnjarem? Da, da. Koji u stvari je i nije objavljen u stvari u Engleskoj uopšte, pošto to sve ludilo, nisam našao ovaj, izdavača. A ovo su inače, to je nezavisna etiketa koju je napravio menadžer ovaj moj. To je ono, imali smo, da, imali smo jako dobar, to je dobra fora, da se ispriča, znači imali smo jako dobar ovaj, deal sa glavnim distributerom Pinnacle. I to je ono kad to je jako bitno, to su sve stvari koje su jako bitne, ovaj, kad imaš svoju ploču u svojim radnjima. E sad, trebalo je da bude pod, pošto oni imaju te sekcije, znači imaš pop i imaš alternativu. Trebalo je da bude pod alternativima, zar ne? Ali ne, oni su stavili pod pop. I onda je tu sad bilo, znači gledaš pod D, imaš Dire Straits, Celine Dion, imaš Disciplinu Kičme. To znači, je, jeste, ali dosta je čudno. Mislim, moglo je to da ode tamo. Mislim da je to malo bilo ovaj, jedan problemčić. Ali Pinnacle je dobro radio, bilo je svugde tih ovaj, CD-a i šta ja znam. To znači, samo je trebalo nastaviti, ali ko će 10 godina da nastavlja to? Ovo je, mislim, dosta teška muzika. Nije, što kaže onaj, ear unfriendly, znači nije baš ovaj, za prosečno uho. I ovaj, to bombardovanje, brate, znaš šta ti kažem. Čekaj, ti si, kad si rešio da se u stvari završi? Da kad mi je dosadilo to jednostavno, mislim, dosadilo da postoji ta ideja da se prave koncerti, to su kao showcase gigovi, jel?
koncerti gde se sad zovu ti ljudi, beskreno se zovu ti ljudi iz velikih diskografskih kuća, ne bili oni sad potpisali. Mislim, by the way, mi smo imali ovaj Epic Records, koja je jako velika firma, tu je neki taj A&R, to su ljudi koji kao jure talente pa potpišu, i bio naš veliki fan. I on je kupovao ploče te naše sve, ali on je meni rekao da on ne može ništa da uradi u svojoj firmi. Jel? Jednostavno, nije to. To nije muzika koju će oni da potpišu ikad. Tako da su to te stvari. Tu, svako ima tu neku fijokicu da on može, da treba da pravilno da to progura. Treba nađe posebno čovjeka. I onda si se vratio. I što je onda bilo? Pa da. To malo mi je dosadilo to sve zajedno, a i ovo bombardovanje dosta me dosta mi je pomoglo u toj odluci. A ti si došao posebno? Da, da. Da, ja sam došao 96. U ove demonstracije direktno, one tromesečne. Ne, pardon, to sam došao prvi put posle perioda od 5 godina kad nisam bio ovde. A došao sam 2001. Pet godine su sve. Da. Pa mora da se odvoji neki period da se to sve savlada. Pa to je bitno savlada, isto reći. Da. Pa ono što je tu najveće iskustvo je da osim tih dodira sa industrijom. Takođe, ja sam upoznao neke ljude koje sam želeo uvijek da upoznam. Mislim, to su, ali, mislim, imam to poznanstvo s tim Jalal Nuridinom, koji je iz Last Poets. Dobro, on je Amerikanac, jel? Nije Englez. I to jeste takođe jedna bitna stvar, što je ovaj bend zvučao više američki nego engleski uvek. I to je, nažalost, fakat. A nisi razmišljao da se eventualno uputiš preko bare? A nekako, ne. Nekako tu smo bili, znaš. Potrošili smo neko vreme tu. Možda je trebalo, ja to uvek kažem, možda je to greška bila. Možda je trebalo ići u New York. Sigurno, New York bi sigurno bio bolji nego London za ovaj band. Dakle, Jalal Nuridin, njega sam upoznao u On New Sound Studio. On New Sound Studio, ko zna, to su Adrian Sherwood, Mark Stewarta sam isto upoznao. To su sve ljudi koji su meni bili iz pop grupu, čovjek čiji sam ja ploče slušao. On je slično godište, pa smo se upoznali, pa smo shvatili da smo isti, da je to okej. Okay. Pa on s vremena na vreme me zove tu i tamo kao, neki mail, ovo, ono, šta ja znam. Ali on je u nekoj naročitoj situaciji isto. Naprimjer, Skip McDonald's, s kojim smo radili taj drugi album, Heavy Bass Blues, je, mislim, doselio se blizu studija da ne bi morao da plaća prevoz. Tako da, to su sve imena neka, to ljudi znaju, Little X, Tuckhead, to su sve imena koje mi slušamo, kupujemo ploče. Ljudi ne žive uopšte tako kao što se misli. Znači, ugovor treba imati, ugovor može da traje toliko i toliko, može da bude ovakav, zavisi. Dosta je složena situacija. I nikad se ne zna, može će on ponovo da skoči nekada, ali to je sve neko čekanje, to je nešto za nekog čovjeka koji je, najbolje bi bilo da je odande, pa on sad može da čeka. A meni se dosta žurilo u principu, pošto, znaš ono, biološki sat. Šalim se, nije, nego jednostavno, malo sam se razočarao tom celom situacijom, pošto sam očekivao da je veća pozornost tih ljudi. Međutim, shvativši da, na primjer, pomenuti Mark Stewart ima tu i takvu situaciju koja je onako kult, ne prodaje se pretrano, nema, znaju svoja mesta gde će svirati, znaju koliko ljudi će doći na koncert, jednom godišnje se to desi, možda ima neka turneja, možda nema. Čak i on čovjek koji ima ime, za koga ljudi znaju, također zato što je Engleska ima to kao Evropu, gde može kao tržište. U Engleskoj, u samom Londonu, to ne znam da on može da skupi 200-300 ljudi. Tako da, to su sve tajne koje treba znati. Dosta sam koncerta gledao gde neka imena za koje ne bi očekivao, jednostavno nemaju taj broj ljudi koje očekuješ. Nestalan posao.
to se tako kaže. Apsolutno. Znači, ne zna se šta se dešava. S tim da oni imaju svi tu socijalnu pomoć da na kraju krajeva mogu i da odu, ako toliko frka. Aha. Da mi nemamo.